Hej, Mališa. Zove me Sesić, kaže, evo ga biciklista neki. Jutro u Smederevu. Lep sunčan dan. Ovo me kaže namesti, kao ti si pametan. Radi u prvu negde s mene i promeniti, nema možda. Aha. Prošlo par puta sam mi za to pao, da se garom vozimo. Dobar dan, da se javim i ja. Tu je Mira, što nisi pitao njega. A tu je, bata. Kako idu na autovište? Vidi pa vidi. Aha. Da što kaže ti vama malo... A dobro, od koje je to sorte? To ti je Smederevka. Kako ti beše ime, druže? Aleksandar. Dobro, Aleksandre. Čekaj da vidiš šta se vidi ovako. Pa šta snimiš? Vidiš ovako. Sebe. Najčešće A? hvala ti na... Uzmi probaj ga, još je ovo. Slatko je, još je šira. Još je šira. Nije provelo. Dobro. U Mladenovcu neće. Gde je to mesto pa mi prolazimo tuda? Pa sad nećete, jedino sad ako idete za Topolu onda nećete. Pa mora da se vratim iz Topole. Onda, znaš kako, kad dođeš u Mladenovac, kreneš prema onim putem za Beograd, znači prođeš Petar Drapšin, Most onaj. Most, prođeš onu Jugopetrolovu pumpu sa desne strane, ideš ovako uzbrdo, Jeste, malo i tu to. ima jedna crpica sa desne strane, Ima, to je... odmah tu skreneš desno, znači pravo ideš za Beograd, skrećeš desno pored te crpice i ideš jedno možda 200 metara, 300, koliko možda ima otprilike, imaš jedan bunar sa leve strane. Znači to uzbrdicom i sa leve strane bunar. Da, tim putem ideš, imaš bunar sa leve strane, tu odmah skrećeš desno, znači put ima jedan. I to je neki pansion, šta je to? To je neka, u stvari da, kao neki dom za stare. A zove se Srećna Sveti starost. Nikola. A Sveti Nikola. Sveti Nikola. Ima njihov broj telefona tamo. E pa daj, da ne lutamo puno. Kako ti reče se zoveš? Boban. Boban, koji? Boban vatrogasac, tako me Aca zna. Ja radim u vatrogasnoj jedinici. Dobro, imaš i prezime. Torbica. Torbica. Tako, dobro, hvala. I Tako, iz Bašina pa prema Topoli. Ajde. Dobro. Lep nov put.
Gledaj ti u onaj vizir, šta se vidi. Ja? Da. O bre, Na pamet. pa prvi sam imao video kameru 81. godine u... Osjećaj je ovako. Da sam morao i svadbe da snimam. Niste što se vidi. Leskovačka mučkalica. Pričaj glasno, šta je? Leskovačka mučkalica ima 15 vrsta mesa. Od žabu, od ajkulu, od noja, domaću kokošku, neće svinjsko meso. Da. Dobro. Bravo, Zemo, svaka čast. Pa porazgovaraj ti sa njega malo. Ajde, popričajte malo, ajde, će mi izgori, roba će mi izgori, ajde. Će izgori roba. Da, Dobro, roba će čekaj, mi- šta je sad ovo da vidim? To je gurmanska pljeskica, sakačka valje i suvi vrat. Samo ulazim na prvu televiziju ću da izađem, molim vas da me puštate. Na ciklo svet, viš na kapu šta piše. Može, a od Ciklon Svet, može, Ciklon brate. Svet. Pozdrav za Ciklon Svet. Čekaj majstore, kako se zoveš ti? Ivan. Pa imaš i prezime, bre. Prezime, zovem, imam 300 prezimena, kako hoćeš. Ristić. Ristić, Pozdrav od Ristića. Dobro, pozdrav. Divote, vidiš kako ima. Dakle, samo čekaj da se bre, ja vidim malo. Gde si bre, Goksi, kada ti nešto? Samo ovdje. Leskovački rosti. Kod Ristić bre, kod Ristić. Ristić, nema. Dobro. Samo nemaju majonez. Čekaj, jel ide neki... Pa ti zamoli, ostavi taj bicikl bre čovječ. Hoćete vas jasno? Pa ti stani tu bre, stavi na, evo ti odavde iz ove pozicije. Nema veze, ajde šuti. Pa da. Evo i malo dalje. Gorane. To. Dobro. Ja uj od sunca.